Gdje ste ljudi, šta se radi, kakvi ste? Znate zbog čega sam srećan danas? Imam novi tefter, to ste vidjeli u nekom od prethodnih klipova. Imam danas dve nove nalepnice, sreće u malim stvarima. Moj brat DJ Iron, vidi kako je prelepio ovog iPhona. Ovdje vidi, DJ pegla. I druga stvar, došla je zima, bit će skijanje, osjećam to. Osjeća se u nosu zima, tri strane planine, tri strane Kopaonika. Mnogo dobra stvar. Idemo. Svaki zimski dan koji ima sunca treba iskoristiti bar malu, bar pola čuke. Zamisli, ono, ne bi bilo života na zemlji da nema sunca, a ti ono propuštaš dan da se ne izložiš suncu, ubija život u sebi. Ja se nekako osjećam bukvalno ono svaki trenutak ovakvog dana da propuštam ako nisam na suncu. Ili bar ono ako nisam topao od sunca cijel dan. Znate na šta se loži mnogo prethodnih godina? Oni ograđeni stakleni prostori na skijanju, pogotovo na Alpima u Austriji i tako dalje, Italiji postoje, gdje jednostavno možeš da se sunčaš, a da je minus 5 napolju i uopšte ti nije hladno. I u tom sam fazonu sigurno da to sebi napravim u kući kada budem imao svoje dvorište i sve, da mogu da se sunčam cele godine. Mislim da ta fotosinteza kod čoveka popravlja i raspoloženje i hrani i sve i svašta ti da, bukvalno, i od kad se sunčam redovno, sam drugačiji čovjek. E, koristim to što su maske i dalje obavezne, tako da maskiram registraciju, brate, zato što oko Sokolovo te snimi, stigne ti kazna. I šta, brate, šta da radim? Zaboravim ovog drugog. Zaboravim ga često, vidi ovog. E, znate da mi se nekad desi da ga zaboravim po sad, dva, bukvalno. Čekaj sad, polako, tu izađi, tu, ajde. Hop, ček. Tako, bravo, tako na ulici. A, kakva je ovo ljubav, šta je ovo? Aja, bože, pazi da ga ne zgazi nešto, molim. Pa ja bi ovako nešto, vidi kako je, a? Gdje god ti kažeš. To bre, naberi jastuki. Šta piješ? Kapućince jedno, moliću. Hvala, gospodine mladi. Dobar dan za dobre momke, stručnjake kafe, kako ide? Dobar dan, evo, odlično. Nisam ni spektor, ni taster, brate, nisi morao masku. Nema veze. Dobro, kako kažeš. Malo loši aparat, ali dobro. Neću. A, vele. Gospodine, jedno kratko pitanje. Šta mislite da je najzaslužnije za vaš izgled filmskog glumca u 70. godini? Kaže da imam 70. Pa statistika, ali ne kažem da kao ne, uvredu. Ne, piše i na tarabi svašta, dečko. A što se tiče izgleda? Pojma kako izgleda. Aha, ne, znači negiraš svoj uglađeni izgled i... Vojnički obrijan, kratko ošišan. Tako je. To je svakodnevna navika. Tako je. I ono, rutinski nervozan, što se kaže, a? Ne. Ljubazan, ali nervozan. Prvo smirim. Šalim se. Jeste, istina. Idemo dalje, ljudi. Današnji dan je skroz zanimljiv. Sljedeća lokacija Vračar. I mogu bi da zakažem neki ručak tamo da mi moj Voltić donese, da me obraduje malo. Evo ga, ručak je zakazan 20 do 30 minuta s obzirom da je sljedeći čošak u pitanju je Bemata 2. Inače, ne znam da li ste to provalili, Volt je sjajan servis za naručivanje hrane. Iako ukucate kod Vuk1 Vuk na Voltu, dobijete 3 puta 200 kinti, a i možete da naručujete hranu koja podleže reviewovima. Iz raznih restorana donese vam čovjek i samo bam i jedete. Dobra priča. Doći ću, ne brini. Dobar dan u preduzeće. Gdje ste, ekipo? Da čujem, prozivajte me jače, brate. Ajde. Evo ga ovaj s kamerom, šta je bilo? Ti mali devoj. Šta je rečeno? Ovako mi burke, treba moš dva para ruku, kaže. Jedna replika, jedna par rupu je da može da držiš, kako je rekao, reflektor ili kablačić i pored telefona na kojoj pričaš, a drugi par rupu je da držiš bolje.
prva stvar, mnogo volim kad uđem ovde pa me svi isprozivaju, druga stvar, ne znaju da imam rektalni držač osvetljenja koje sve vreme ide ovde za mnom, znači tu je negde, ne vidi se naravno. Šta se desilo? Moram da probam, moram probati tekst, nisam probao tekst, čekaj. Ajde, nisi se ispucao. Kaže ovako, predno sat i po vremenu jednom mraku prvo tim obraćam. Dobro. I svi o čemu se radi, brate, šta se dešava, Čile pomogli. Čile došao, brate, tu probao jedan, drugi, treći, peti. Te ovaj, posao za čudaciju, brate, dolazi čudacija, pa, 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 šarcigeno, svi rade, brate. Jedno moram rade Ron Jeremy da se upiče. Jebačo stari. Nešto Ron Jeremy, brate, ovako kliknu i sve rade. Jeste da treba. A šta se ovo radi? Jo, radimo na marketingu, čoveče. Čekaj, okreni se, čekaj, okreni se tamo lice. Čekaj, okreni tamo lice, e, čekaj, samo da uđem u punđu. Čekaj. Čoveče, koja punđa. Što mu ga dajem zvučni efekat, ovo radim dok ulazim u punđu. Čujete ovde punđe? Jo, čoveče, došao neko, postavio mi sto. Aj, jo, šta je ovo? Uuu, što je živo dobar, e. Vreme da se piči dalje, ljudi. Je, znate vi da je pola peta, da je već mrak, mora upalim luster da bi pričao s vama. Čoveče, pokupio sam domaću kaficu iz Grinda, domaća Grind kafa, najbolji poklon. Znate koliko sam matoraca zarazio Grind kafom, svi piju naravno samo tursku kafu. A šta je fora, šta u suštini ko je probao ili ko je gledao klip o našoj Grind kafi, domaćoj kafi, već zna celu priču, ali šta je fora, zašto svi odlepe na ovu kafu? Zato što u tu mešavinu za domaću, za tursku kafu, svi stavljaju otpatke od kafe, minas kafu. To je nešto čime postigneš volumen, možda daš manju cenu i to, ali to je jako nisko kvalitetna kafa i loš ukus. A upravo to mi ne stavljamo u ovu kafu, nego je to mešavina nekih većih kvaliteta. To je ono što mu da nikad jači ukus. Probajte Grind kafu, imate na V1 shop, a i možete da je uzmete na Vračaru u Grind baru, verujte mi da ima smisla. Inače, uputio sam se sad na Dorćol, sad treba baciti trening života, nadam se da će Martin moći da dođe da to snimi, da to vi lepo vidite, danas će jedan zanimljiv trening da bude, i onda treba otići u saunu na 25. maj, treba se vratiti do prvog tima, danas je sreda, danas se bleji, danas će dođe ekipa, tako da eto, i vas ću malo da provučem kroz tu celu pričicu i vidjet ćete svašta i čućete svašta zanimljivo. Koliko je lepo vratiti se na Dorćol, ovo je jedini preostali stari deo grada po onim starim vrednostima i tako dalje, mada i to će se brzo promeniti i to će da nestane, ali ja uživam u tim poslednjim trenucima, tako da ako želiš da proživiš grad Beograd kako treba, doseli se na Dorćol, barem na sledećih 3-4 godine dok se do kraja ne izgradi. A kad živiš na Dorćolu, naravno treniraš u prvom timu. Drugi minut, idemo na sajtme. Linku sa onom nestabilnim ramenima, brate, da sjebalo štega. Te svi dole pao, mogu da mi padne ovde, brate. Noj, mogu što se sjebam skoro. Da se sjebo, nisam. Sjebe, sakira, sakira. Ovo je vidjeti. Ajde, vidimo kako prešiš. Puš, brate, ili strik? Strikne. Strikne, u, nemoj strikne, daj malo puš. Volim ti, možeš? Ne, strikne. Negde u rangu, brate, tvoja frizure ti je taj strikni pres. Strikne. Puš! Oh,
toga, ljudi, zasluženi Kristijan, trening je završen, sve je kako treba, dobra pričica i dobar dan, onako, stvari sad nastaju, dešavaju se, ali nemaju neki intenzitet i to je dobro, mogu da vam manevriš. U zadnje vreme sam naučio da ne želim multitasking od svog života u stvari, da ne želim da se bavim sa 10 mnogo važnih stvari u isto vrijeme, nego da, iako naravno nije jedan život, jedan posao i to, moram da odredim neke prioritete u određenim periodima vremena, a da sve ovo ostalo funkcioniše samo na bazi nekog plana koji je napravljen i nekog automatizma. Znate kako kaže moj ćale, inače on je pukovnik u penziji, on kaže SOP, Standard Operation Procedure, dakle, to je nešto što u suštini čini da stvari rade dobro, a kako je on iz avijacije čovjek, on to najbolje zna, zato što ono, greške u avijaciji koštaju stotinama života, ali tako padaju avioni, em ginu oni iz aviona, em ginu oni što se palo na njih. Što se treninga tiče, moram da vam kažem da se nalazim na jednom onako dosta gotivnom mjestu trenutno. Završio sam taj program za čučan, radio sam neki Russian squat routine i odlučio da se prebacim na high bar čučan, da se vratim na high bar čučan. Pre svega transfer high bar čučnja je mnogo bolji na weightlifting nego low bar. Drugo, mislim da sam sa low barom uradio sve što mogu. I treće, high bar čučan je napravljen tako da možeš dublje da ideš, dakle da može guzica da ode niže i to je ono što želim da uradim, želim da usavršim taj čučan i da čučnem 200 kila u sljedećih par godina, zato što mislim da je to onako dobar cilj, a nisam ni daleko, nekih 25 kila, tako da to će biti jedan dobar put i pričat ćemo o svemu tome. Moj trenutni program je Texas Method i ako ste gledali ili ako niste gledali video od pre tri videa gdje obrađujem tri programa snage Starting Strength, Texas Method i 531 Wendlera, to je ovaj klip, bacite pogled zato što mislim da je jako korisno i mislim da svi oni koji žele da se bave treningom snage, a to bi trebalo da rade manje više svi, treba da znaju te stvari, da ih probaju na sebi i da nauče šta za njih najbolje funkcioniše. Za mene konkretno, zato što sam godinama igrao košarku i godinama trenirao crossfit, nešto veći volumen radi dobar posao. Opet naravno, intenzitet, brzina, šipke, jako bitna stvar. I kad gledamo sad taj Texas Method, ponedeljak je dan za volumen, super se osjećam, sreda, danas, to je bilo danas, radio sam nabače i izbače, ne želim da izađem iz tog weightliftinga, uz to mislim da su to najbolje vežbe na svijetu, tako da nabače i izbače, prednji čučnjevi, striktni potisci, propadanja, to je današnji trening. Onako, bilo je baš dobro, efikasno, vidjeli ste, Martin je snimao, tako da ono, bio sam dodatno efikasan da bi on to mogao da odradi. I onda me u petak čeka intenzitet, dakle, 5 ponavljanja čučnjeva i benča da se uradi sa što većom kilažom, kontrolisano onako. Prešao sam na high bar čučan, to mislim da je jedna značajna prekretnica i zato se sad osjećam ni tamo ni vamo u stvari. Na low bar čučnju sam opet ono, oborio lični rekord, 175 kila. Super je bilo, ali low bar čučanj, iz razloga što su mi noge šire, mi ne dozvoljava da odem dovoljno duboko. Tako da, ideja mi je sada da se prebacim na high bar, osjećam se katastrofa, ono, trapezi me bole kao da sam prvi put na čučnju, jedva čučnjem 150 kila kako treba, ali mislim da će to da se složi vremenom i mislim da ću dobiti veću dubinu, jer nekako high bar čučanj sa širokim stavom, ja mogu da odem do malo ispod 90 i to je to, posle bi morao neki butt wing da se desi, dok ovaj čučanj sa nešto bližim nogama high bar mnogo niže mogu da odem. Ono što mi trenutno smeta, navikao sam da mi leđa rade na čučnju i low bar, ti u suštini imaš ozbiljan pretklon kada radiš low bar i onda je to neki leg press kad se dižeš gore, a sada u suštini leđa su isključena manje više, uspravan sam dosta i otvaram se u kukovima, mobilnost dakle nije problem, ali treba se sad navići na celu tu poziciju i razviti to kako treba i savez za sve je da tokom života, jer cilj nam je da svi ceo život treniramo i to je jedini ispravan cilj, sve ostalo je vezano za takmičenje i ja ne pričam pretjerano o takmičenjima i tome, mislim da treba da gledate da trenirate ceo život i s tim u vezi osnovne pokrete, čučanje, mrtvo, guranja, pričam sada o benchu i military pressu i čak i vučenja, zgibove, bent row, treba po meni resetovati jednom u godinu, dve i popraviti tehniku. Svako ima prostora da popravi tehniku i svakim popravljanjem tehnike tvoje telo će još bolje raditi, probit će neki plato i na kraju krajeva bit će bezbedno, neće se povređivati, a imat ćeš i neku vrtešku. Eto, zamisli mene sa 175 kila, sad sam došao do nekih 150, 155 na high baru i boli me sve, tako da
Sada taj period adaptacije će značiti da je moje telo mnogo naučilo. Da bi današnji dan ostao zanimljiv, sad idem na brzaka kući da se spremim i pokazat ću vam 25. maj tu gdje idemo u spa, malo koliko budem mogao naravno, a onda se vraćamo u prvi tim na Bleju, danas se pegla stoni tenis, dolazi ekipica, bit će strava, dakle idem što pre to bolje. Vreme je za najprijatniji deo ove nedelje, to je to. Gde ste, a? Sto krenuli čuku, niste. Kako sam crven kao ruja, je? Klopio super je fora ova sauna. Kogod ima priliku, obavezna sauna. Obavezna sauna. Šta si se uklopio? Uklopio si facu sa duksom, brate. Sauna. Istina. Jebem ti. I šta sad, brate? A, gdje ste, braćo? Ništa, propala nam je akcija. Sad će još ključ. Ja pobego, brate. Sad ćemo vidim, opa! Dobro veče, gdje si, Vale? Nema nervoze. Šta Mare radi, Mare jede. Gdje ste, braćo? Gdje se sad čuo? Kako ide, brate? Ništa, ne valja. Dobroveče vas dvojca, dobroveče vas dvojca. Dobroveče, jeste ekipo. Top, je li ovo realno? Do jaja, svaka čast. Šta je mali, a? Igranje? Top, brate, zdravo, Anjuškinja. Šučke. To je to, ljudi, sad sve znate. Evo ga Dario ovdje, vidite ovog crvenog, to je taj. I on sad ide da montira klip, brate, tako analogno prebacujemo još uvek materijal, zato što je veliki. Ali to vam je to, vidjeli ste moj dan, vidjeli ste sve šta se događa. Pozdravljam vas, budite na kanalu, gledajte nedeljom u 7, Superhuman je u kući. Ove nedelje će emisija biti baš dobra, kao i svaki put. Ajde, vidimo se, ćao!